nepredvidive okolnosti, vidite, sad se mirimo, umro ovo neko da je dobar dan. Taj reset i zahvati ovo podneblje, da mi za goli opstanak imamo bolje šanse nego da nemamo struje. Nema interneta. Ali pustimo interneta. Nema zamrzivača hranja. Pitanje je šta će biti od septembra, da vidim koliko ima hormona koji se daju biljkama. Ovo je sad specifično u Ukrajini borba prsa u prsa. A nas u bombaru ništa mu ne može. On je gore u vazduhu, može da se zapraši čime. Evo, bilo je toga. Neki avioni su leteli ovde i septembra, tako, prošle godine ovde nad nama, neki aviončići koji su i najlakše zavadi pa vladaj. Jedni protiv drugih. I još nešto. Ima i alternativnih letova koji su previše skupi. Znate, 10% je 10%. I uvijek će se prepisati skuplji lek zbog ovih 10%. Zato se sad razvija ova nauka koja sve više daje rezultate, ali malo je zahtevnija, prostija i jeftinija. Treba, ono što veruje čovjek, to treba da radi. Jer nekada je taj psihoefekat socijalni mnogo bitniji. Je suva koža, slabi nokti, opada kosa. Šta biva sa crevima kada mi kosa je? Kada čovjek postane gladan, pa on će da izvrne sve. Znači on... Jedino što možda neće moći da nađe nekog tamo odbeglog, udaljenog, izolovanog u okrajku nekog sela, naći će ga i tu ako bude gladan. Jedino možda neće moći da ga nađe ako ovaj ode u šumu pa postane totalni hajduk. Eto, zanima me vaše mišljenje. Evo, ekstremno to... Pozdrav svim gledocima i pratiocima kanala Profa Podcast. Danas imam to zadovoljstvo i čast da ponovo ugostim profesora doktora Stanišu Stojkovića. Profesor Staniša je profesor na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu, Univerzitetu u Nišu. Doktor je i stručnjak za ishranu i biohemijsku termodinamiku. Sertifikovani je predavač iz oblasti ekologija organizma Zdravstvenog saveta Srbije. Autor je više knjiga kao i programa proizvoda intenzivnog programa detoksikacije i oporavka organizma. Verujem da ćete dosta toga korisnog čuti od profesora danas, a možete ga eto i kontaktirati putem njegovog sajta schenemil.rs koji će svakako biti dole u deskripciji. A zamolit ću vas i da udarite like i aj prvo udarite jednu pauzu, pa udarite like i subscribe na kanale Profa Podcast i Profa Podcast 2. Hvala vam puno na pažnji i ostanite sa nama do kraja, jer verujem da ono što ćete čuti bit će vam od velike koristi. Profesore Staniša, dobro mi došli. Još bolje vas našao, zahvaljujem na pozivu. Hvala veliko vama ponovo na odgovoru. I eto, ono što mene prvo zanima, jeste, a verujem da zanima i sve naše gledalce, kako da se pripremimo za ovo što nam puštaju u septembru. Znači, znamo, čuli smo svakakve scenarije koje nam spremaju od avgusta, od septembra, šta će biti sa ovom histerijom koja je već bila, pa koju opet spremaju te neki komarci, te neke boginje, te svašta nešto se pominje. Verujem da je nešto iscenirano, možda i nije, ali svakako neki haos će biti. A zato ste vi danas tu sa nama, ajde da vidimo šta mi možemo kako možemo se pripremimo za septembar. Jer ono, najbitnije je po meni ta neka prevencija, a tu nam vi možete pomoći. Hvala na pitanju. Što se tiče te ubrzane prevencije za kratak vremenski period do septembra ili kasnije, svejedno je, ja sam upravo radeći na kompletnom organizmu pokušao da integrišem sistem čišćenja organizma, nije samo pijenje, to može biti i bučkanje ulja i potapanje, zatim balansirana ishrana, jer svako od nas nije predodređen za odgovarajuću vrstu hrane, i treći je sistem energizacije, mi stalno imamo nazebe, jel tako, jao, hladne noge i tako dalje, znači gledano imunološki sistem i naš organizam treba posmatrati kao orkestar simfonijski. Ako par instrumentalista nedostaje, nema ih, kako sada ih zamenim, kako da ih iškolujem do septembra?
I onaj zvuk koji čujemo, to je naš imunološki. Naravno, tu postoje parcijalne dodaci, minerali, vitamini i tako dalje, ali moje iskustvo sa analizom vlasa i kose ukazuje da često puta kada previše uzimamo odgovarajuće minerali ili vitamine, moguće su i neke posljedice, pa ćemo možda i to navesti kroz razgovor. I apropo ovih takozvanih klimatskih promjena, evo je knjižica koja je Harmut Grassl, Deutscher, nemački naučnik koji je bio direktor instituta, veoma popularno na malo uzvišen naučni način objašnjava fenomen zaprašivanja standardnog aviona. I mi kada putujemo sada, vedro je, a vidimo maglu u daljini. Kad dođemo autoputem, kad putujem Niš Leskovac stalno, pa to znači da neke sitne čestice postoje. Da smo mi već 50 do skoro 100 godina koristili neke čestice kod semenskih kultura kad sadimo pšenicu, šećernu repu u Americi, pogotovo u Kaliforniji i tako dalje, da su vazduh te sitne čestice podiže u atmosferu i one mogu biti, pored ostalog, može biti i to zaprašivanje. Mi imamo insekticide i pesticide gde koristimo ne samo aktivnu substancu, nego i pomoćne substancije. To koristimo u kapsuli, jel tako, u leku, tableti, pošto držim tehnologiju gel emulzije i suspenzija. I te aerosoli popularno nazvane, ja sam malo i proširio na aerogelove. Aerogelovi su sada ovo najsavremenije oružja, kosmička prašina se skupljala i tako dalje. Znači, nauka je toliko daleko otišla da može dobrotvorna, toliko i zla u odgovarajućim istraživanjima i primenama tih zlih programa, a to jesu neke usitnjene čestice, da li su to barijum, teški metali, a to vidimo preko analize kose, da li imamo barijum, da li je to torijum, pazite, ranije bila živa aluminijum, pa smo svirali violinu, živa aluminijum, vakcini i tako dalje. Sada meni iznenađuju neki novi oblici analizom vlasi kose pojedinih klijenata. Znači, postoji i zaprašivanje. Ako mi, primjer radi, zaprašujemo naš plastenik ili naše voćarske kulture, mi koristimo neke insekticide i pesticide koje jesu organsko-fosfona jedinjenja. Naš imunni odgovor sutradan će biti pozitivan na PCR testu i zato postoje naučni radovi. Ja sam i na Facebooku svom ranije stavljao linkove ili na nekim drugim, pogotovo sad na Viberu, nekih grupa. Isto tako naučni radi to kad kliknemo organofosforna jedinjenja na engleskom i u onaj naziv ovog infektivnog agensa, on izbaci naučni radovi u toj oblasti. Kada se to sve prelista, onda se vidi da postoji kritična zona aerosola i aerogelova, čestica koje mogu biti organske, zatim mogu biti kao komponente nosači, da li su to ptice, da li su to insekti, jel tako? Zatim može biti u semenu koje štitimo, ako je to pšenica, na primjer, i mi posemo pšenicu, ali nema kiše. Onda te čestice koje smo koristili u cilju zaštite od nekih glodara, insekata i tako dalje, mogu doći u vazduh i to se dešava u Americi. I doći do trovanja ili toksikacije i tako dalje. Sada, što se tiče same atmosfere, mi stalno govorimo sad zaštita životne sredine, tu je Harmut Grassl veoma lepo objasnio. Vidite, sada je nama opasniji ozon u zoni disanja negoli ozon u višim slojima atmosfere koji nas štiti od sunčevog zračenja, on je naš štit, naše odelo, zaštitnik. Zašto? Zato što svi produkti sagorevanja, bilo koje gorivo da koristimo, mi koristimo vazduh, ne koristimo kiseonik za sagorevanje, a vazduh ima 78% azota. I onda azot, dioksid, NO2, posredstvom ultra UVC zračenja, sunčevog zračenja i posredstvom nekih komponenti u vazduhu isparenja biljaka, nafte ili bilo kojih drugih ugljovodonika, može da bude razgrađen na NO plus O. Taj O reaguje sa molekularnim kiseonikom i stvara ozon koji je kudi kamo opasniji, a o čemu se uopšte ne priča. I mi bolje takve stvari koje su malo prizemnije, da o njima razmišljamo, da vidimo kako će naš organizam, što se tiče aerosola, da li mi smo nosili maske, videli smo da imaju efekta, nemaju efekta, mnoga naučna istraživanja. Najgore u svemu tome što se nauka podelila, pazite. A nešto što je iskustveno, što je vekovima bilo potvrđeno,
nije možda naučno potkrepljeno, a ima rezultata, mi smo to odbacili odavno. Pa kažemo, to su neki navodno babski i tako dalje, a u stvari nauka mora da ide u pravcu održanja ljudske vrste sa pozitivnim aspektima, a ne sa negativnim, jer za prašivanjem, pazite, mi možemo, najbolje je trovanje preko aerosola. Kako? Ako mi progutamo nešto, treba da prođe digestivni trakt, da uđe u krv preko jetre i onda da dođe toksikacija, tu koristimo neke aktivne ugljeve, ne daj Bože ako se zatrujemo nekom komponentu. Ali iz vazduha direktno ide u plućni sistem krvi, znači trovanje, znači aerosoli mogu, ili aerogelovi koji su još suptilniji, mi smo pominjali neke ugljenične nove materijale koje pratim već pre 20 godina, poput grafena. Grafen je konstrukcijni materijal koji se koristi u farmaceutici, u kosmičkim istraživanjima, naučnim istraživanjima i u mnogim proizvodima, ne samo u ovom što mi mislimo da ga ima, u vakcinama i tako dalje. Mi moramo da delujemo u kom smislu? Globalno jačanje imuniteta organizma. Šta to znači? Zašto mi sada spavamo posle obroka, ja, to je prosta stvar, pazite. To je jedno bitnije pravilo nego li šta ćemo da jedemo. Zatim, ako preterujemo u jednoj vrsti hrane, koja možda ima nekih dodataka koji su zakonski dozvoljeni, ali ako jedemo samo tu vrstu proizvoda, onda ćemo biti malo više toksikovani tom komponentom koje žučne soli i kiseline iz debelog creva da treba da izbace stolicu. I zato ja idem na osveženje jetre, da kvalitet žučnih soli i kiselina bude takav da može da omogući da pored bilirubina izbaci još nešto. 90% žučnih soli i kiselina se vraća u krvotok. Ne mogu one sve da budu izbačene. A mi operišemo žuču kesu i tako kažemo lakano, krećemo za to. Da li mi smo toliko rizično došli u rizik da možda nekada mora hirurški zahvat operacije i sve žene koje često puta operišu žučnu kesu posle 5 do 6 godina tiroida srata, kako? Pa nastavili su istu filozofiju ishrane i saobraćaja. Znači, pored vrste hrane treba da bude i saobraćaj. Posle obroka treba praviti neku pauzu, jer posle obroka ide zanavljanje digestivnog trakta, odmor organizma. Tu filozofiju, kada mi integrišemo, nama će biti bolje. Često puta smo ranije govorili, nemojte, to je otrovno, pa ovo, pa sve je otrovno i sve je lek, zavisi od komponente, ali tako i najkoncentrisaniji otrov može biti lek, to je dokazano. Znači, mi opet idemo za tim, a to je normalno, savremeni marketing mora da ide u sistemima, jer tako, reklame, prodaje, što je sasvim normalno, a na nama je da se mi obrazujemo, da vodimo računa o kumulativnim stvarima. Šta je to 80% opasno, a šta je to 20% opasno i to da zanemarimo. Razumete me, da li ćemo mi pojesti neki burger kada smo gladni, nema šta da poješćemo i tako dalje. U tom smislu, za jačanje globalno, ovo za par, sad je leto. Zašto ne jedemo 300 grama jagoda između obroka? Trešnje su tu, bit će lubenice, bit će dinje, jel tako? Zašto sad ne iskoristimo ovaj period naš genijalni, sad su višnje, evo upravo će stići, višnju treba zamrznuti, ja sam, evo jedan divan savjet, trešnju treba zamrznuti sa peteljkama, na kartonu u zamrzivaču, onda stavite u plastičnu kutiju. I odmah probajte sad tih 5-6 trešanja sa peteljkama u čašu crnog vina da stavimo, naravno crno vino ko pije uz obrok. I trešnje se odmrzavaju u anaerobnim uslovima, u vinu koje ima one antioksidante koje mi favorizujemo, moramo te komponente, antioksidante, svaka biljka ima, i ali se reklamiraju neke crvene bobice i tako dalje. Ali ta trešnja se odmrzava, ona ima aliginsku kiselinu i mi poslije pijenja možemo, a trešnja se često puta, je tako, i za trpezom i suvašljiva daje. I ona će se odmrznuti i bit će slična svežoj trešnji u zimu kada je koristimo. Ali sad treba probati da biste vidjeli da li da spakujete kilogram, dva trešanja ili malo više, zavisi od količine vina koje želimo da pijemo. To su, da kažem, segmenti, evo sad ima graška. Ja sam savjetovao da mlad grašak, kada je sladak u mahuni, da se izdinsta na pari. To ko ima mikrotalasu, može i u mikrotalasu. Nezavisno od te štete, mi smo tu jednosmerni, ne bih želao ni da hvalim, ni da kudim, ali izdinsa se na pari, istušira se hladnom vodom i onda se bukvalno uzima, mahuna se odbacuje
I on je kukuru šećerac, sladak je, ukusan. Zašto mi sada to što priroda daje u periodu ne koristimo sezonsko voće i povrće? Pa, jeste da tu ima insekticida, pesticida, gajenja i tako dalje, ali to je ipak u onu grupaciju 80%, ne u ovu grupaciju 20%. Mi možemo izmiksirati jagodu, tako ako želimo, jasno. I možemo je i malo jogurta probiti od neku dugu i napraviti. Ja sad favorizujem bozu. Zašto ne pravimo bozu, leti, koji je najbolji probiot? Mi tako kombuha, tavu, i neke strane stvari su fantastične, ali one su nametnute, a boza je vekovima korištena, a svako domaćinstvo to može da napravi. Ovo jedan savjet, boza se dugo kuva, da bi se manje kuvala, mi kukuruzno brašno i malo običnog brašna možemo zagrejati, da kažem, na suvo u tiganju, u nekoj posudi, bez vode, da dobije šmek, da se termički transformiše skrob u dekstrin, pola kilograma tako spremljeno kukuruznog brašna, 100 grama običnog belog brašna, može to biti i spelta i neko drugo brašno, slobodno, stavljamo u 7 litra vode koja je ključala da odstoji, ponovo grejemo, odstoji nekoliko sati da bi nabubrala, ponovo grejemo, ohladimo i dodajemo, daj da kažem sad, evo neki domaći kvasac ima u prodavnicama zdrave hrane, dodajemo 2 kašike domaćeg kvasa u prodavnicama zdrave hrane, poklopimo i sutradan imamo 7-8 litara boze koju procedimo kroz gazu, jel tako, i stavimo u bocama, uvek su kvalitetnije staklene, ali možemo i plastične, ali ne pune flaše, i zatvorimo zatvaračem, ali ne skroz da može da diše. Čuvamo u frižderu, imat ćemo nedelju dana. U tu bozu možemo dodati domaći sok višnje, tako, imamo, možemo i domaći sok jagode, i tako dalje. Zašto je višnja genijalna? Ona ima melatonina i dobra je za spavanje. Znači, treba što više sada spremiti višnju, da li sa šećerom, bez šećera, mi smo navikli pite i tako dalje, uvek neke tako slatke proizvode na bazi višnje, ali višnja može da se konzervi, zamrznuto je tako, da se čuva i da se koristi u toku godine, pogotovo zato što je jedan jeftin proizvod, genijalni je, ceo svet je traži, a mi je zanemarujemo. Evo, ja bih, ima toliko puno stvari, ja bih za inspiraciju samo da mi to što sad imamo, pa mi imamo mladi luka sada, pa imamo peršun, pazite, mi imamo toliki izbor povrća, evo sad će papriki. Nažalost, ima i ovog paradajza, jeste da on malo tu modifikovan. Ja bih pomenuo i mog dragog prijatelja, kolegu Ivu Đinovića, superior, koji je jedan od vrsnih naučnika u oblasti seminarstva, ima privatnu firmu dugogodišnju, koji može biti isto savjetnik za neke koji žele da se bave posebnim sortama semena, nekih povrtarskih ili voćnih kultura. Super. Ja mislim da moj otac, koji inače ne prati toliko moje videe, ali ovaj će da pogleda od početka do kraja, siguran sam. Sad, profesore, hteo bih da vas pitam dve stvari. Ne znam da li mi se učinilo, ali mislim da sam vas dobro čuo. Kada se, pošto danas ljudi mnogo piju te vitamine i te preparate sa multivitaminima i tako dalje. Znači, oni mogu da preteraju ponekad, pa da to bude kontraproduktivno, da ne bude baš najbolje za njihovo zdravlje, ali tako? Evo, ja i malo pre sam imao razgovor sa nekim klijentima, evo, klasično to, analiza vlasi kose pokazuje. Primer radi, ako osoba ima više kalcijuma u vlasi kose, i to nekoliko puta više kalcijuma, to znači da se kalcijum isoljava, kalcijum treba da bude 2% najviše u tkivu, do 1%, on je, zato i glikozide neke dajemo za srce na bazi kalcijum i tako dalje, ali on je u kostima, osteoporoza kod žena, menstrualni ciklus, hormonski poremeći, ali ako mi uzimamo vode dugo, koje imaju pH iznad 8, da li su pitke, mineralne, nije bitno koje su, onda može da se desi da podstaknu višak, izlučivanja višak kalcijuma u tkivima, ne samo u krvi. Ali preterano uzimanje, ako uzimamo, na primjer, i to je dokazano, ima naučnih radova i kliničkih potvrda, ne možemo samo za nauku da se vezujemo, da ako previše uzimamo cinka, pazite, mi ćemo poremetiti bakar, a bakar je zadužen za kardiovaskularni sistem, za srce.
A Cink je genijalan, pazite, za sve, ne samo za viruse, on ima imunološki sistem, izuzetan je. Ali Cink neće da deluje ako nema nekih tamo podstrekača dejstva, kvercentina, a mi ljusku crnog luka samo za Uskrs pa za Uskrs, da farbamo jaja, je li tako? Zašto ne čuvamo ljusku crnog luka, pa lepo stavimo u nju u vodu gde ćemo čuvati, kuvati čorbu, supu i tako dalje, makarone neke pravimo. Kvercentina ima izuzetno ljuska, a ima i luka. A mi ćemo uzeti preparat. Zašto je to značajno? Usta mogu uzeti. Pitanje koliko će crevna flora to apsorbovati u zavisnosti od kvaliteta rada našeg organizma. Da li je on sposoban to da usvoji ili ne? Ako je sposoban, može da usvoji previše i da poremeti neke druge procese. Ako ide preko kože ono što može da ide preko kože, pazite, banjske terapije su uvek važile u svetu, u svim civilizacijama, na svim kontinentima. Kožu uzima tačno koliko treba, ona neće višak da uzme nikada. I tako, mi kad bi se kupali stalno u moru, mnogi se kupaju, oni bi trebali previše soli da imaju. I dešava se, pazite, upravo osobe neke koje su previše pile neku vodu, ima kalijum 10 do 20 puta više u kosi nego što treba, znači ćelija ne radi uopšte, on je zimogroždiv, ima stalno je umoran i tako dalje. Znači, mi smo sve lepo uzeli, a osjećamo se loše. Pa to znači, dajmo, ako smo mi uzeli hranu, sve pripremi, znači nešto sa organizmom nije u redu. Mi ne pratimo procese u organizmu i harmonizaciju procesa. Mi uvek, a šta da radim prvo? Ja kažem, stavite minjuša, ogledajte se, bit ćete lepši, to je pozitivan osjećaj. Znači, socijalizacija, pozitivan odnos je veoma bitan. I prema sebi, kad imamo, često puta se dešava, znate, imamo krize, svi organizmi, i zdravstvene, i porodične, socijalne, poslovne i tako dalje. I u tom smislu hoću da naglasim da zašto da ne privremeno uzimanje preparata. Evo, ja sam, evo, doktorka Slavica me pomenula u prethodnom vašem videu, je li tako? Laktoferin, pazite, ja sam oko 300 sati proveo u vezi ovih događaja prethodnih na internetu tragajući. I onda vidim gvožđe, kardiovaskulni sistem se desetkuje. Moram kardiovaskulni sistem oporaviti. Ne smem višak neorganskog gvožđa imati u organizmu, jer ono mi stvara dedimere, ostale probleme, ali laktoferin je jak imunomodulator, on je fantastičan i on ne može da postane neaktivan u organizmu posredstvom nekog stranog tela, da li je to čestica virusa, neke bakterije, neki protein iz vazduha, alergen i tako dalje, svejedno je. Znači, mi moramo da znamo da često puta malokrvne osobe imaju slabu želudačnu kiselinu, pazite. Znači, HCL, veoma je bitno. Mi uzimamo koprivu, spanac i tako dalje. Da, ali organizam to ne vidi. Mi moramo da uzimo i meso i tako dalje, mesni proizvodi imaju gvožđe. Ali organizam to ne vidi. Znači, mi moramo uporedo sa praćenjem hrane, pratiti proces u organizmu i reći, znate šta, da, ali vaš želudac je slab, sad ćemo mi u ovom periodu raditi tako i tako, a povremeno ćemo uključivati i ove proizvode, da vidimo da li organizam dobro radi ili ne. U tom smislu se razvija nova nauka, to je ta ekologija organizma koja prati procese sa statusom organizma i vrstom hrane. Nekada je bitnija pečena jabuka nego sveža jabuka. Jer svežom jabukom, ako imam narušan digestivni trakt, mogu stvoriti gasove nadimanja i tako dalje, šećeri rade, ali pečena ima transformisane neke substance, ima vlakna, ima gel i ona omogućava kad treba da idemo u prvu, idemo u prvu, kad treba da idemo u treću brzinu, idemo u treću, na semaforu da stanem. I zato su, ali sa pečenom jabukom, kažem, zimi uzmite sve ananas, on ima bromelina. Kao da bi on, pečena jabuka bila nosač. I u tom smislu, apropo svih ovih naših korišćenja proizvoda, nemojmo zanemarivati i termički transformisanu hranu, jer i sveža hrana ima dosta ometećih uticaja za preradu kod pojedinih osoba. Da, super, super. Hteo sam da se pitam, rekao ste kada neko malo duže vreme, recimo, ostane sa hladnim stopalima, recimo, tu su programeri, tu su puno ovih web dizajnera koji rade za računarom, ovih English teachera i tako dalje, i umrznu im se malo noge. To može da utiče loše na celokupno zdravstveno stanje ukoliko se to ponavlja iz dana u dan, iz meseca u mesec. Evo, ja da pomenem Adversity, našu firmu pred 15 godina, svi su onaj jedan prvi tih
poznata i mnogi prijatelji koji se bave tim, ja sam savjetovao da se posle izvesnog vremena skače vijač. O, neko može da skače vijač. Genijalno. Sada kad sedimo, mi treba da imamo kosu solicu. Evo, sad mogu da ne bih podizao jastu koga imam ispod mojih nogu. To često puta klijentima kad razgovaram iz inostranstva u prezumu, ja kažem, evo sad ću ja izvoliti da vidite gde moje noge sad stoje. Znači, uzdignute noge. Kao što imamo već za žvece šolju i položaj i tako dalje. Znači, potrebno je. Pa zašto su Japanci? Možete da legnete, da odmorite 15 minuta, da se ispružite, kao da plivate na duše. Znači, mi moramo voditi računa o cirkulaciji, ali mi grickamo nešto stalno, jer nemam vremena i pijemo. Znači, dehidrirana hrana traži vodu, a višak vode ometa rad organizma. Jeste da on neutrališe one greške koje smo, a neću da pravim greške da ne bi angažovao stalno policiju. A mi stalno uzimamo i onda kažemo, ja pa, pa da, vodu sad je leto, moramo piti ako se znojimo, ako je temperatura takva, ali višak vode u organizmu se često puta i zadržava u tkivima. I zapravo, ta nova nauka, vi ste rekli biohemijska termodinamika, ja sam, to je mene spasilo pre 30 godina, u Vinči smo radili projekat karakter veze vode i materijala u svim delovima i u tkivima, ne samo u građevinskim materijalima, ne samo u voću, u povrću, u mesu, u ribi, u odeći, u obući, u spavaćoj sobi, u okruženju, nego karakter veze vode u ćeliji, van ćelije, na membrani ćelije, drži membranske procese. I ta nova nauka daje rezultate neinvazivnim metodama, a to su metode savremenog oblika življenja, ne samo ishrane ili takozvane detoksikacije. Zato sam nazvao ne metla, metla je čišćenje, već i oporavak, intenzivni program detoksa i oporavka organizma. E sad, profesore, ajde malo ovako jedno pitanje vezano za ovu sadašnju situaciju. Nadovezat ćemo se na sve ovo. Mnogi sad pričaju o tome kako treba da se selimo na, ajde kažemo, na neki tamo proplanak, neko selo, neko udaljeno mesto i tako dalje. Moje lično mišljenje, da, koje u mogućnosti, zašto da ne, super. Međutim, ja ipak mislim, ako dođe do tog nekog, do te eskalacije sukoba, do strašnih nemira, do ono, bilo je čak i priča da će ljudi jesti druge ljude, mislim, stvarno su zaista mračne vesti su duže vreme, onako, jedna za drugom se smenjivale. I zaista, počeli smo da živimo teoriju zavere. Mislim, došla je ova histerija zadnje 2-3 godine. Došlo je svašta nešto. Priča se o svemu i svačemu. Ima puno dezinformacija, ali ima i puno činjenica i onih informacija koje su se ispostavile da su tačne posle izvesnog vremena. Tako da, zaista čovek danas potpuno je normalno da je pomalo zbunjen. Ali dobro. E sad, ono što, o čemu ja želim da popričam sa vama je sledeće. Selo. Ok, odeš na selo i to je super. Znači, priroda, to je sve zdravo i sve je super. Ok, imaš internet, ajde da radiš, evo recimo ja radim skoro sve online, pa bi eto mogao sve od kuće da radim, a da imam neku bašticu svoju i to bi bilo ono, odlično. Ali se razmišljam, krenuti nemiri i ja sam siguran da kada čovjek postane gladan, pa on će da izvrne sve. Znači, on jedino što možda neće moći da nađe nekog tamo odbeglog, udaljenog, izolovanog, u okrajku nekog sela, nađe će ga i tu ako bude gladan. Jedino možda neće moći da ga nađe ako ovaj ode u šumu pa postane totalni hajduk. Eto, zanima me vaše mišljenje. Evo, ekstremno to zaprošivanje, naravno, lepo je. Ja mi 20 godina živim u Gaprovcu. Meni je okruženje planina, to je, eto, srećna okolnost bila. Ali kada je bilo bombardovanje, mi smo bili dole u centru Niša stan i tecu, naravno, pokupimo u vikendicu. Gaprovački manastir, tu je Seličevica antena. I centar Niša je bio, naravno, deo Niša bio bombardovan, to se zna i zašto i kako dalje, i to je pijaca, sećate se, na kasetne bombe. Međutim, bombardovali su Seličevicu, vikendica na 300 metara od nas padaju bombe. Bilo je opasnije u vikendici nego li u centru grada. Hoću da kažem, ali išli su ljudi u skloništima
koja nisu vetrena, gde je bio Radon, višaka Radona ima u zemljištu, je li tako? Znači, mi idemo ekstremizma. Mi urbano živimo. Ako bude nesreća, nesreća, znate kad je, ona je statistička, nema pravila šta je dobro, šta je loše. Dobro je rezerve hrane, ali ako je brašno bilo 1000 dinara, ali sad 2000 dinara vreća, mislim 25 kg, tip 400, čekajte, sad je to 100% skuplje, tako? Šta ćemo raditi, kako napraviti hleb da traje 4 mjeseca, pa može lako. Ali ne želimo da mesimo hleba, mi svi hoćemo brzinski. E, onda postoje metode. Kako da izvršim, šta će mi zamrzivač? Kako bez zamrzivača da egzistiramo? Kako meso da stavimo u tegli da stoji? Da li, ako to bude uopšte, ne, a ne treba plašiti, ne možemo, imamo konzervisano, pasterizovane ribe, konzerve, u ono vreme smo nabavljali, u vreme ratova, cirkusa, stvarno, rezerve je enormne. Međutim, ako dođe rata, znate, tu nema pravila, glad, za glad, Srbija toliko ima hranu. Mene kada su pitali, bilo koju travu pojedite koja nije gorka, ja sam se šalio, znate, kad su me pitali koren, pa koren jede se mnogo, a mi toliko imamo izvora hrane u nečemu što je divlje, za ne daj Bože. Ali zato postoje neke vojne knjižice s nalaženje u prirodi. Pa sam odavno pre 30 godini te kako da se snađem, kako da trans... Ako ne daj Bože dođe do situacije da moramo biti u prirodi. Ali i priroda je neizvestna, je tako? Što se tiče infekcije, insekata, eto, krpelji su tu, životinje i tako dalje. I to, ako je to zaprašivanje odgovarajućim nosačima preko insekata, znate, ove smrdi bube, stalno ih imamo tu i tako dalje, onda se postavlja i druge opasnosti. Ne samo fenomen gladi ishrane, bit će fenomen vode, pitke vode. Šta ako voda bude zagađena? I u tom smislu mi... To veliki sistemi koji su i suviše projektuje. Mi smo relaksirani, mi smo preživjeli, ja ne da hrabri. Ako dođeš do nesreće, dolazi za sve i tu nema spasa. Pogotovo ovi savremeni, vidite, nema. Ovo je sad specifično u Ukrajini borba prsa u prsa. A nas u bombaru ništa mu ne može, on je gore u vazduhu, može da te zapraši čime. Evo, bilo je toga, neki avioni su leteli ovde i septembra, tako, prošle godine ovde nad nama, neki aviončići koji su, da li su prskali protiv komarnice nečega, ali očigledno da su bili tu. Snimili smo ih, ima ih. Znači, postoji i svet govori o tome da postoji. To kažem, ako nije to teorija, to je pravilo igre. Kako teorija zavere, to postoji. E sad je pitanje na koji način da mi nekim, da se mi naučimo skromnom sistemu življenja voljnog. Jao sam to, neću to, sad ću ovo da radim, ješću to. Možemo da, hleb može da se čuva par meseci, on se ispeče, osuši se i suv hleba se čuva, kad treba on se ovlaži, jede se, ili se gricka. I to možemo. Ali mi stalno, zapravo, pazite, vi vidite da mediji sada čine sve. Alternativni mediji mogu da imaju i pozitivne i negativne, ovo što se radi, jel tako, preko YouTube kanala. Ali vidite, svi mediji istu informaciju pustaju. Kao da su na džojstiku. I sada, naravno, koji to gleda, naravno, on mora da veruje. Ja zato uvek govorim, dajmo, obrazimo se, da se snalazimo u tome što imamo, a imamo previše. Druga je stvar, enormno povećanje cene, svega. Ne samo to, pazite, neke svetske sirovine su 500% povećane. Od sada, ono što je iz Nemačke kupljeno, ako gas, energija poskupi, mi to mora da bude skupo 2 do 3 puta. Ako su to komponente iz Nemačke neke, da li su to kompjuterske, da li su iz Kine, ako je energija, kako mi da razmišljamo kako energetski da opstanemo kvalitetni, jer vidimo da je tu, sad su tu transformacije, kako da energiju mi transformišemo, da li je to solarna energija, da li je to drvo, da li je otpad šumski i tako dalje, što je veoma interesantno to polje. Ja jesam i termodinamičar, ranije smo to radili i sada se javljaju osobe, ja deca vode firmu, ja mogu da se bavim tim poslovima transformacije, organske substance, da li ćemo praviti pelet visoko kvalitetan, da li ćemo od plastike praviti, izvinite što idem u drugu temu, ali mi stvaramo uslove kako da se ogrejem sutradan ako moram da budem prinuđen da izađem iz kuće gde živim. Da li je to selo? Ne. Da li ćemo biti prinuđeni? I još nešto, ventilacija je veoma bitna u stanovima u kojima živim.
Ja sam još ranije imao, mi smo steli izolaciju, nultu energiju i tako dalje. Nemačka sad uvodi termoelektrane, ja, a pa mora termoelektrane, ako sad ne važi više zagađenje. Znači kad je kriza, a sad jeste to resetovanje globalno ekonomije pre svega sa pratećim indukcionim ovim praćenjem te jednih vrsta zaprašivanja bolesti virusa sa ratovima i tako dalje, što će usložiti situaciju u svetu, ali na nama je, mislim da Balkan ima te prednosti inventivne što se tiče opstanka na nižem nivou ishrane, to što ima ješćemo, imat ćemo, sve vremeno Branko Kostić rekao, ješćemo korijenje u ono vreme ratova u bivšoj Jugoslaviji, znači korena toliko ima zdravih, da mislim za preživljavanje će imati. E sad, za luksus to je već druga stvar. Za luksus moramo stvoriti veoma dobre uslove, a to je pitanje, jer savremeni oblik nije rata i to klasično, vidite kako ide. Ide pandemija, ide jedno, ide drugo, idu medijski prostori. E sada, kada mi ne bi imali medije jedno par meseci, videli bi koliko bi bili, da li bi bili zdravi ili bolesni. Pazite, sad su to pitanja. I zato sada, ovo što postavili ste mi, šta ćemo, pitanje je šta će biti od septembra, zavisi od okolnosti okruženja i ovog što se dešava trenutno, što se tiče mogućih sukoba ne samo na nivou Evrope, možda u Aziji i tako dalje, zaoštravanje odnosa. Očigledno je da je svet u jako velikoj ekonomskoj krizi. Nemoguće je da prošle godine Amerika plaćala 150%, ne 100% proizvodima farmerima da ih uništi. Znači, stvara se kriza kod visoko razvijenih. Mi smo tu, nismo dobro, možda što mi smo u sistemu, ne moramo sve da pratimo i tako dalje, nekom sistemu, a s druge strane mi smo inventivni. I ta inventivnost je spašavala vekovima. I tako dalje. I sada je pitanje. Kako u tim situacijama, ako se povredim i tako dalje, dođe do nečega, a ne mogu doći do medicinske ustanove? Šta tu radi? I tu, o svemu tome treba razmišljati i naravno ima tu dosta iskustva koje možemo primjenjivati za, ne daj Bože, ovo što kaže to, bit će od septembra i tako dalje, ali mi toliko imamo sada voć, mi bacamo voć i povrće, pazite. Jeste sad i krompir skup, pazite, da li ćemo krompir, kako ćemo skladištiti krompir u šahtu vodovodnu ko ima. To smo ranije sam pričao, jer ona ne može da umrzne, vlažna, ladna. Ko ima vodovodnu šahtu, tu može. Da, kako ćemo jabuke, možemo sad leti sušiti neko voći i povrći. Voći i povrći, sladištiti sušeno, može godinama da traje. Može biti u zamrzivaču dok ima struje. Ako nema struje, šta ćemo raditi tad? Ajdemo da imamo pretpostavku da nemamo struje. Nema interneta. Ali pustimo internet, nema zamrzivača hranja, pokvarit će se. Znači, mi moramo i te oblike imati, zato možemo, vidite, naši stari su u bunaru čuvali sveže meso. U bunaru. Pa po trapo, znate, čuvali su povrće, krompir, rut, korenaste, celer i tako dalje. Tako da mislim da u tom delu, šta ako bude taj reset i zahvati ovo podneblje, da mi za goli opstanak imamo bolje šanse nego visoko organizovani, jer oni moraju da organizuju, a mi smo svi samostalno organizovani, svako je povezan sa nekim, da kažem, nekom vikendicom, nekim selom, prijateljem i tako dalje, ili okruženjem. I to ima dosta i napuštenih objekata koji veoma brzo mogu da se za te prinudne uslove osposobe. Super. Da, potpuno se slažem sa vama. Znači, uvek ima mesta za paniku, za strah, jao, šta će, gde će, jao, kako ću da preživim. I da se, eto, plaši čovek kako će, kad mu naiđe smrt. A može i da odabere da živi trenutno ovaj sadašnji trenutak i da uživa u životu i da uči. Evo, na primjer, ove lekcije što vi sada dajete ovaj putem YouTube. Profesore, što se tiče prehlade, tu opet se ja vraćam na ono hladna stopala. Da li čovek se prehladi, drmne ga temperatura i krenuo je ona jeza i drhtavica, da li treba tada da dozvolimo svom telu da, u smislu ne da odboluje, nego da
da povisi temperaturu kako bi se na taj način imunitet izborio sa koje štarijama koje ga napadaju, da li to bili bakterije ili virusi, kako god. Ili trebamo da uzimamo nešto da bi se hladili, hladan tuš, ono, rakijom, premazivanje rakijom da to isparava. Pa da. Šta vi predlažete tu? Vidite, tu zavisi, mi često puta to prehladimo se, a nije bakterijska infekcija. Razumete me, tu često puta prvo padne imunitet, pa onda bakterije su tu, samo su one uravnoteži, pazite. I sada, ako su hladne noge, grejmo noge. Ako je temperatura preko 39, onda hladimo naglo telo. Vidite, profesor sam termodinamike. Da bi kilo litar vode ispario, treba 2400 kilođula, sad zamaram malo. Da bi od litar vode stvorili litar ili kilo leda, to je približno, treba 330 kilođula. Vi ste sad popili vodu. Zamislite da smo ja i vi vrhunski sportisti. I ja sam džugirao nekada čak i mali i veliki maraton, ali džugirao sam više amaterski, 3 do 5000 km godišnje. I kada se organizam pregreje, kako da ga ohladim? Tečnošću. I davao sam studentima zadatak, pazite. Uzmemo čašu vode. Polovinu je napunimo vodom. A ovu drugu polovinu uzmem kocke leda. I sipam u blenderu led i ovu vodu izblendiram. I ja imam ovih 100 grama leda, hladi 330, a ovo radi 4. Radi nekoliko puta više hladi. Znači ja popijem miksirani led sa vodom i pothladim organizam ako je potrebno hlađenje preko digestivnog trakta. A krajnici, ja ole, ne smem, ja pa imunitet je pao, ne smeš hladno da piješ, ali to je za prinudno hlađenje. Svima savjetujem, nemojte previše hladno da pijete zbog jetre i žuče kese, jer hladi se taj deo. I nikako previše hladno. Da, kad smo nekada leto za rashlađenje, da, ali stalno ne, ne previše topla jela. Jer mi, organizam, mora da uloži ne... A ove posljedice koje se javljaju, kako da ohladim telo? Pa ja ću utrljavanjem, možemo nekom magičnom krpom ili planenom krpom, utrljavanjem vode oko kože izazvati efekat, jer koža je kondenzator koji 30% krvi prihvata u toku sna. Izazivanjem cirkulacije u potkožnom tkivu mi intenzivno hlađenje organizujemo da ne bi pio neki lek koji snižava temperaturu, jel tako? Ali infekcija dalje radi. Znači, mi ublažavamo posljedicu. A na ovaj način mi dajemo informaciju mozgu da se odvodi prirodnim putem temperatura. I ako je u pitanju povišena temperatura do 38, 39, 40 je nezgodno u dužem periodu, pogotovo dečica mala koje nemaju termoregulacioni sistem razvijen. Pazite, njih treba negovati, mazati. Zašto stopala? Postoji suđok terapija i tako dalje, neke terapije koje kao informoterapija i akupuntura i neke druge, koje metodama dodira ukazuju da neki organi tela, da li su šake ili noge, stopala, ukazuju neke cirkulacijne sisteme koje, ako njih masiramo, stimulišemo neki unutrašnji organ. I to možemo na Pinterestu ima detaljno. A i Vera Suđok iz Stančića je divna, Paradževu je to radio, divna mi je prijateljica, od koje sam mnoge stvari u tom periodu saznao, pa mi inicirala da dalje istražujem te informacije, ne zna kako da masiramo. Jel tako? Zašto stopala? Mi stopala možemo i svinjskom mašću masirati, jel tako? I obavezno vunene čarape starim ljudima koje je hladno u toku noći. Kad spavaju, mi smo mnoge filmove gledali, ljudi kapu na glavu imaju za vreme sna. A mi ne vodimo računa o sebi. I ne treba da dođe do pothlađenja. Ako dođe, zašto je da ne iskoristiti medicinske preparate ako je infekcija u pitanju? Antibiotik, naravno. Pošto se antibiotici i drugi preparati rade poznatim nanotehnologijama gde je jedan mali segment GMO. Jer genetski modifikovani organizmi, nije hrana. Rade se i to u veliko godinama, a mi stalno pričujemo GMO. Ma dajte da im šta je hrana GMO, a šta je lek, ali to nema tajni. Pazite, to je toliko zakulisno odrađeno, a godinama se radi. I onda imamo alergiju na neki antibiotik.
primjera, da li je tetraciklin koji je veoma efikasan, oksitetraciklin, ranije zdravlje radilo, žuti zubi i tako dalje, efikasan za respirativni sistem, šta ćemo koristiti. I zato ja sad kažem, kada se skuplja sluz u telu, nije samo respirativna, možda je tkivna sluz, jer krv je najčistiji deo organizma. To je dete najslađe u porodici kojima je dajemo najkvalitetniju hranu. Znači, reka kada ide, ona sav, ono što je teško ide po dnu, ono što je lagano ide na obalu. A obala su naša tkiva. Znači, naša tkiva prihvataju otrove, toksine i zato mi imamo analizu krvi koja je sve okej, a mi bolest. Pa mi tkiva treba da analiziramo. E, zato se tkivna analiza vlas i kose radi, da bi preko nje utvrdili odnos nekih minerala i na osnovu tog pravili asocijaciju, odnosno tačno definisali, a ima veliki, već 20 godina se razvija potvrda kliničkih naučnih radova, klinika u svetu, gde odnos kalcijum i kalijuma diriguje rad tiroide, magnezijuma i natrijuma rad nadbubrežne železne. Veoma je bitan odnos gvožđa i bakra. Ako mi iz nekog razloga imamo višak gvožđa, neko je iseckao hemoglobin, da li je ono što je bilo zadnje dve godine, a to jeste, da li je neki otrov, da li je neka slaba želudačna kiselina, jednostavno mi imamo više neorganskog, nefunkcionalnog gvožđa u našem organizmu. To gvožđe u odnosu na bakar stvara uslove da se svi patogeni koji su prisutni kod nas, ali zna se u manjini, budu toliko razmnožili da stvaraju smrtnu opasnost za organizam. I tu je velika stvar da to gvožđe ako u višku vršimo njegovu korekciju. Kako ćemo mi organsko gvožđe dozvoliti, a kako višak gvožđe izbaciti? Veoma je teško i sada više ljudi umire od viška gvožđa nego od manjka i zato ja na svim predavanjima govorim žuti žutuju, crveni putuju, a to je vekovima bilo i zato osobe koje smatraju da imaju, eto da kažem, taj problem disfunkcije gvožđa, možda kapilare, intenzivne crveno lice, trebalo bi možda vremenski da proveravaju homocistein u krvi, jer on utiče na koagulaciju. Znači, ako mi pocepamo hemoglobin funkcionalni, pazite, koji je nosač, krv nosi sve energiju, hranu, gasove u jednom, u drugom smeru, i ako mi tom krvlju ne uspemo da nosimo, desetkujemo u startu hemoglobin, onda ćemo imati višak neorganskog gvožđa koje stvara dedimer odmah, pazite, onda se citokinske oluje javljaju i onda je organizam, onaj koji je kardiovaskular, dijabetičar, bubrežni bolesnik, normalno prvi stradaju, razumete me? I šta još biva? Kada nema hemoglobina, onda organizam da bi sebe zaštitio, on stvara višak odbrambenih snaga, eritrocita, a oni ugušćuju krv. Mi stavimo višak kiseonika i on ugušćuje krv i onda normalno stvaramo uslove za intenzivnu koagulaciju, pazite, koje dovodi do infarkta, tako i nekih izliva krvi u mozak. Međutim, u takvim situacijama, ovo što je bilo ranije, sad mnogi imaju problem sa plućima, ne mogu da. Tada se bradikinin hormon, poput serotonina, u plućima stvara naslage, zato su se čudili mnogi doktori, abre šta bi ovo za par dana na snimku nešto što do sad nije zapaženo. Bradikinin je stvarao uslove za stvaranje hjuloronske kiseline. Hjuloronske, znate, botoks, ovo što se koristi za estetiku, međutim, hjuloronska kiselina je genijalna, pazite, za stomatologiju, za neke druge stvari. I sada, stvaranje hjuloronske kiseline, mi pluća oporavimo jetru za par meseci. E, metodama, ne trojka, dvojka, čistim jetru brzinski. To je već proterivanje na silu. Međutim, malo dužim periodom očistit ćemo jetru u meri u kojoj možemo, provokacijom, pogotovo onih zona jetre koji ne rade, zabušavaju, a kroz njih ne prolazi krv. Znači, analiza krvi ne može biti merodavna za status tog dela jetre koji je bio zahvaćen kolateralnim obilaznim krvotokom. I tada se javljaju, pazite, ti problemi koje moramo rešavati na rešavanje pluća. Duži vremenski period, nekoliko meseci. Ljudi se umaraju, imaju probleme. Ne mogu da dišem, kaže, umaram se, opala mi kosa, kaže, pa silicijum organski.
Pazite, nesto, čim je suva koža, slabi nokti, opada kosa, šta biva sa crevima kada mi kosa ili dlaka opadne? Iz bilo kog razloga, da li je to medicinski tretman, da li je to neka fiziološki, na primjer opekotini i tako dalje, to je veliki problem za organizam i zato celovitim pristupom mi idemo na sistem, znate, za pluća šta stvara višak sluzi, molim vas, malo mlečne proizvode, evo mi o laktozi stalno pričamo, o glutaminu i to, ma mi mora da imamo patogene bakterije u crevima koje će eliminisati laktozu. Ili ću glutamin, ovo što kažemo, celijakvija, pa crevna flora uništena, ona nema kompletnu armiju. Ima naoružanje, nema vojsku. Ima oružje, nema metkove. Nema, razumete? Hoću da kažem da mi moramo raditi na tom i kada krenemo tako, ali opet ukazujem, voljno treba. Treba ono što veruje čovjek, to treba da radi. Jer nekada je taj psihoefekat socijalni mnogo bitniji nego ovo što mi pričamo. Čovjek neko ne može da bude disciplinovan, neka jede, neka bude skromniji u svom zahtevu za nekom vrstom hrane, da smanji količinu, ali vremenski će sigurno svojim psihološkim efektima, nekada ti hormoni, psihologija, više pomažu nego li ova naša izbor hrane, voće, povrće. Neko puši, pije, jede i živi dugo. Jel' tako? Mislim, takvih pravila ima. To dokazuje da je organizam složen, da treba pozitivno s pozitivnim ljudima, ogromna je kriza, svi doživljavamo neke dosta nepredvidive okolnosti, vidite, sad se mirimo, umro onaj ko da je dobar dan. Pazite, mi se navikli u ono vreme, šta kaže ode, to je nešto što je zabrinjavajuće, što smo prošli u zadnjih par godina ovom krizom koja je zahvatila ceo svet, ne samo našu zemlju. Da, kako rekao ste, više se ne čudimo kada neko napusti ovaj svet. To je normalno, pao, mislim. Ko, dobar dan. Doktor, imam još ko zna koliko pitanja šta bih se volao da čujem od vas. Ajde, ako možemo da se malo još dotaknemo, jeste organizam ljudski složen, ali... I teško je doći do određenih zakonitosti kako i šta funkcioniše. Eto, ja sam recimo imao problem sa mlečnim proizvodima i kad god bih popio mleko ili pojao neki sir, naročito ako je malo masniji, imao bih dosta problema. I eto, to se tako desilo, bilo je to nekih 3, 4, 5 meseci i odjednom je to prestalo. Takođe, šta se dešavalo, recimo, pivo. Ranije sam pio bez ikakvih problema. Znači, dešavalo se ono kad sam ranije izlazio, pa i po 2-3 litra nikad mi ništa nije falilo. Međutim, u poslednjih par godina, samo i gutlja jedan, mislim, ja inače ne pijem alkohol skoro uopšte, ponekad volim rakijicu sa mojima ili kad smo na nekoj proslavi. Ali eto, ponekad se desi, čak i jedan gutlje piva, odmah mi krene kiselina odavde. Što ranije se nikada nije dešavalo. Šta je to? Da li je to ječer? Da li je to ovo? Znači, bukvalno, eto, pokušavam da dokučim šta je, ali... Evo, hvala na pitanju, vidite... Vi imate sezone sijelice, pale se na pokret, znate, prođe maca, upali se sijelica, prođemo mi, znači, poput toga i mi imamo sezone sistem. Pazite, kad neko vidi nešto slatko, ukusno, žuca kesa se iz tog momenta prazni, to je dokazano nauci. Ima tu popularnih knjiga, fiziologije i tako dalje, svetske, naravno. I sada, suština je sledeća. Znači, ako želudac odmah pokazuje nesposobnost, mora da se zapitam. Ima li on primer, znate kad mi treba da okrećemo kuću, kaže prvo majstor, kaže kupi primer, pa onda ćemo to. Znači, želudac mora da ima zaštitni sloj, a potom podsluzni sloj koji u sebi treba da ima armiju za pripremu, za mehaničko valjanje, mešanje i plus neke dopunske mikrobiološke komponente da pepsinogen pređe u pepsin da bi počeo da vari belančevine, da možda skrob ne može mnogo, da se ali meso može da se u želucu priprema, kako da ima želudačnu kiselinu koja će držati pH do 3.
da bi pankreas mogao bikarbonatima, ono što govorimo o sodu bikarbonu, da neutrališe tu kiselinu, to je spoljni deo pankreasa, ne unutrašnji insulinski i tako dalje. To želudac ne radi to. I normalno mozak kaže izbaci to napolje. A mi kažemo kiselina, nije to kiselina, to je nedostatak kiseline. Zašto? Kada ja i vi odem u kafanu i lepo pojedem, dajte mi salate, pa jednu rakiju, tako dve, a rakije govore mozgu, ok je, ne sekiraj se, ja dežuram, prevara, znači ne treba piti rakiju kad treba da mnogo jedemo. A mi dve rakije, salate, meze, čorbe, supe, glavno jelo, želudac umesto da bude litar i po, on poraste na 2,5 litra i pola litra gratis, ovo što bi se šalilo. Čekaj, tu je pH vrednost ode na 4,5, tu se razmnožavaju bakterije. I onda je Helicobacter pylori krene. Mi uzmemo antibiotike, on stvori kandidu, idemo u vrzino kolo. I onda mi pokušavamo, sad ću voće, povrće, miksira novo i privremeno bolje, a opet loše. Znači, mi nismo rešili da menjamo uzrok nego posledicu, zaobilazimo semafor koji ne radi. Znači, potrebno je, prvo, da vidimo, jogurt je fermentisani mlečni proizvod. Sveže mleko nije fermentisani i hoće da izazove koagulaciju kada pH želuca bude 4,3. To je izoelektrična tačka kad stavimo limontus u mleko, ono se zgruša. Kao beba kad dvotrećinsko mleko ranije, sad je već tehnologija otišla pripreme mleka za decu, za bebe. Znači, sir, ja sir jeste šmekima, on treba da bude fermentisan. Međutim, biznis je sad takav da držim studentima membranske procese gde ja od 5 litra mleka napravim 4 litra tečnosti, nesurutke i kilogram gruša. I od tog gruša pravim siraka, šta hoćete, mislim, mlečnih proizvoda. Znači, nema enzimske transformacije ili koristim samo jedan segment enzima koji mi daje biznis. I normalno ovaj želudac koji naviko na normalne neke sireve, ranije fermentisane i tako dalje, on to ne može da stvari ili je oštećen za svu vrstu sireva i za ove tehnološke brzinske i za one standardne seoske koji treba da fermentišu, pa je ona ima vazdušaste mehurove, treba da stvori amonijak, pa se on zapira i pere u vodi, čuva i tako dalje. I zato svima savjetujem, smanjite privremeno količinu sira, dok rešite da resetujete organizam. Razumete me? Privremeno, ne mora trajno. I smanjimo količinu hrane koju unosimo. Zašto žestoko treba privremeno? Jer žestoko stvara lažni pH nizak, a hrana nije digestirana. I kada mi pojedemo previše, onda mozak kaže, dovozim bi informaciju, ej, ne mogu da izdržim, daj mi jednu jabuku, jednu kafu, jedan slatkiš i izbaci sve napolje. I mi izbacujemo hranu iz želuca, nepripremljenu, do 30 i neke godine. I onda ja čir na želucu, šta ću da radim, želudac, ja ne mogu to da jedem, ja ovo, ajde dijete. Ma dijeta, da li ne rešavam problem? Razumete, može dijeta. U početku dok je prvih 5-10%, ali kad se naruši više od 50% odgovarajućeg dela organizma, statusa, podsistema, da kažem, ne samo želuca, želudac je spregnut, jer želudac mora da ima i podstrekače, katalizatore, da pepsinogen pređe u pepsin da bi mogao da vari belančin. Tu treba kompleks B vitamina. A pa njemu debelo crevo ne radi, ne stvara kompleks i mi krenemo sa unošenjem kompleksa, je li tako? Ali mora da znamo kada prestanemo. Jer nemojte, ako je stalno, onda će oleniti organizam, ima ulaza, ne mora da pravi. I tu su te, to su Rusi veoma lepo objasnili, to je ruska knjiga o biohemijskoj termodinamici pre 40 godina, gde je uvela povratnu spregu kao u sistemima IT komunikacije, one povratne sprege, i on tačno vodi povratnu spregu kako reaguje želudac, mozak, kada unosi odgovarajuću vrstu hrane. I zato idemo što prostije. Krenimo sa nekom laganom hranom koju može organizam da podnese. Neki period da bi pokušao da osvežim želudac. I zato se koriste odgovarajuća sredstva, ne samo za čišćenje, dvojka, trojka i tako dalje, musli, nego pokušat ću da i dam informaciju mozgu za isceljenjem tog dela, ako je to čir na želucu, čir na 12-palačnom crevu i tako dalje. Ili problem je tankog creva, pazite, ono je 5 metara. I sada, veoma je značajno koliko mikrobiologija prisutna u ustima, koliko u jednjaku, koliko u želucu, koliko u prvom, u 12-palačnom crevu, koliko u prvom delu tankog creva,
koliko u drugom delu tankog creva, koliko u debelom crevu. U debelom crevu je 1000 milijardi, 10 na minus 12. 10 na 9 je milijarda, tako, 10 na 6 je milion. Znači, 10 na 2, u ustima je veoma malo. I to po centimetru kvadratnom. Znači, mi narušimo našu mikrobiologiju koja je vezana sa fiziologijom i hormonskim sistemom. I onda dajemo tu nema i onda damo jedan preparat samo da, ili da maskiram problem protiv bola i tako dalje. I zato se sad razvija ova nauka koja sve više daje rezultate, ali malo je zahtevnija, prostija i jeftinija, ali zahtevnija u smislu voljne discipline u odgovarajućem vremenskom periodu. Vi ste naglasili, evo ja sam baš za laktozu, postoje odgovarajuće bakterije koje prerađuju laktozu koje smo mi izgubili. Ili pak, mi imamo svi gasove nadimanja, tako, kad jedemo pasulj, mahunarki i tako dalje, pa mi smo izgubili sumporne bakterije. A sumporne bakterije ne samo meso, riba da imaju. Ima pasulj, ove soja, mahunarke koje imaju proteina. I sumpor je veoma bitan. Ali mi treba da imamo dve aminokiseline sumporne, to je cistein i metionin u jetri, da mogu da vrše transformacije. E, kad se to naruši. I zato ja kažem, ne treba ovo da pričam, nego znate šta, radite ovo, krenete ovo, ako ne možete, ićemo s ovim i polako ćemo vršiti balansiranje ishrane sa metodologijom, kinetikom, kad treba odmora, kad treba spavati. Ne mi da se najedemo i onemo kapacitet organizma da prerađuje hranu i mi legnemo da spavamo. Onda smo obrali bostav. I ako to stalno radimo, mora da dođe do posledice. Organizam zavisi od genetike. Neka genetika je izdašna, može da izdrži. Ali na taj način, pazite, i medicine je dosta, imamo od inih medicinskih preparata. Moramo, zašto da im i vitamin neki da se koriste ako procenimo da organizam ima takav status da ne može sunčevom svetlošću, na primjer, da stvara D vitamin. A mi smo puni sunca, D vitamina me previše. Ovi na severu nemaju D vitamin i oni reklamir. Da, on je veoma značajan, ali ga mi imamo previše. Cinka ima, jagnjetina, jer tako, ovčetina, imaju seme bundeve, ima veliki broj naših povrtarskih kultura ima cinka i treba videti koliko mi cinka treba da unosimo, jer vidim ako unosim previše cinka, poremetim bakar. Ako poremetim bakar, ja poremetim kardiovaskularni sistem. Ako bakar hoću da ubacim višak, poremetim onda cink. I zato su minerali spregnuti, postoji jedan digram, veoma interesant, vazite, to je, ali je složen. I sad, kad čovek to izučava, kad izučava 10.000 klijenata, i onda dobija neku relativnu sigurnost za blagi savet. I onda je tolerantan, ma pusti ga nek jede, ma kako, ne sme, meso, ne sme. Ma slanina zlato, mislim, pazite, slaninicu voli. Ako je, ali je, pazite, mi jedemo piletinu i pastranku. Lepe, divne sve. E sad treba da vidimo koliko ima estrogena u piletini, a koliko je u pastranci. Ali sad mi inspiriše, zadnjih nekoliko godina, da vidim koliko ima hormona koji se daju biljkama i povrtarskim i voćnim kulturama, jer taj višak hormona, pogotovo estrogenski, utiče na dojku kod žena. I zato mi moramo da radimo ponekada inhibitore aromataza da bi spašavali moguće posljedice po nekim, na kanceru dojke, da se lakše izrazim, ili mi imamo prostatu, debelo crevo kod muškaraca, slaba potencija, dajmo cink, ok, cink, sve lepo, ali srce slabi. I onda moramo uravnotežavati te odnose. Zato sada analiza krvi ne može da da merodavne podatke. Naravno, analiza vrosika se može da ukaže, dajmo da vidimo koju analizu krvi da odradimo, ali ne analizu krvi. Imao sam jedno dete, naši su ljudi na Tenerife, u Barceloni je odrađena analiza na 60 strana. I ja jedan segment samo da kažem. Mi stalno favorizujemo omega-3 masne kiseline, zejtin, riba i tako dalje. Bitan je odnos omega-3, omega-6. Nema veze omega-3 ako omega-6 nije uravnoteži. A mi, eto, to je to što nepoznavanje procesa, uprošćavanje, reklama, to je okej sve. Ali zašto ne prezentovati? Zašto je neko živeo uvek sa životinskom hranom i doživeo duboku starost? Ali on nije jeo po kilogram mesa nedeljno, a mi po 300 grama dnevno, ili sira i mesa, ili peciva.
Tako da tu, ja kroz ovaj sistem što sam radio, nekad mi ne osetimo kad sebe prevaspitam, razumete? Pa kaže, e sad, evo sad imam nastup, kako punog želuca ja sada pričam s vama? Pa ja bih podrigivao. Ne, ili idemo fizički da radim, kaže, mora da idem. Ne, to što si pre tri dana jeo, sad ćeš trošiti. A, pa mi nemamo spregu, naše banke su zaključane i mi ne možemo pare iz banke uzeti, jer ja ako sam praznih creva, bolje ću fizički raditi, bolje ću biti intelekt, bolje ću sportsko takmičenje, maraton ću izdržati. Naravno, uzimajući vodu i neke dodatke, šećer i tako dalje, skroba, ove složene šećere, ne ove jednostavne, da bi mogo da izdržim. Ali nemojmo mi, ja se najedem burek kako da radim na mešanicu. Ili fizički moram da budem oprezan, ako radim na građevini, moram da budem visperan, da ne bi pao i precizan da bi dobro to odradio. Ili ovaj koji radi u kupatilu u tesno pravi pločice, moramo o njemu razmišljati. Razumete? I znači, tu mi grešimo što često smatramo da to što unesemo, to dolazi posle 2-3 dana kao energija. Ali to što mi imamo osjećaj gladi, znači da smo mi poremetili nešto, da organizam nije sposoban ni iz rezervi da snabdeva mozak kad je trema flora prazna. A to može da odradi. A to su dokazali, pazite, mnogi su bili tako u logorima i tako dalje, doživjeli su svi duboku starost. Ne znači da ih je logor spašavao, to je genetika, znači, ali to ukazuje da mi malo odgovornije pristupimo sve stranije našem organizmu i da budemo srećni, bre. Ako smo mi stalno nesreni, pa bolje jedite mislite, i nemojte da mislite o tome. Čak je to veća sreća, ako mi je Bog propisao toliko da živim, živjet ćemo, ali živjet ću u nekom zadovoljstvu sreći, zato ja često puta osobe koje ne žele da budu, ma, nastavite po svome, samo budite umereni. Zašto da nekome utičem kad ja vidim da on nije spreman za to? Elegantno, lepo, savjetodano, nastavite vi svoj sistem, bit će vam bolji i tako dalje, ili pak idemo nekim sporednim metodama da bi on shvatio da mu to pomaže, da bi ga uveo u ceo sistem. Ajte potapajte ovo, pa radite ovo, pa masaže, pa maza, i onda on polako dolazi kad bude samo svestan da može da reorganizuje svoj nedostatke svog sistema ne intenzivnim programom, doručkom, ručkom, pijenjem, detoksikacijom, da izgubi sat, dva dnevno, uz obroke, ne više, i potapanje sat vremena u kadi, nego da krenem parcijalno i on polako kreće i kad dobije poboljšanje, to je značajno. I to su, da kažem, stvari gde mi moramo obaviti razgovor i na osnovu razgovora proceniti. I sam klijent proceni, čovjek proceni da li hoće to da radi ili ne. Sada, naravno, sad je i marketing, tu znate kako je, cene su visoke i tako dalje, sirovine, i tu je velika stvar, na primjer, ja sam pisao Petrolej od ranije, sad skoro mi zvala jedna gospođa, kaže, Petrolej, kaže, 350 eura litra. Kako bi 350 eura litra? On ne smije da bude 10 eura najčistiji, taj koji bi medicinski, koji se koristi za neke stvari, tako dalje. I onda, kad mi vidimo da je tu enormni marketing otišao, jer sad je marketing bitan. Ako vi imate dobar marketing, vi ćete prodati proizvod, a proizvodnje ćete organizovati lako. Ali sad moramo celovitije pristupiti zato što je enormna cena nekih parcijalnih proizvoda. Pazite, čaj, neki dobar je, kvalitetan i tako dalje, on je po 30-50 eura, ali to je marketing dobar i tako dalje. I u tom delu to treba ceniti za ono ko ima mogućnosti, za ono ko nema mogućnosti, treba vidjeti na koji nivo shodno svom ekonomskom kapacitetu. Ako on potroši sve novac na neke veoma skupe, on nema vremena, neće imati pare za hranu. Onda rečemo, molim vas, dajte vi krenite ovo, pa ćemo polako uvoditi neke razumnije proizvode sa razumnijom cenom, da kažem, to je to. Da. A profesore, recite mi, da li vi konzumirate neki od ovih suplemenata vitaminskih i... Ajde, kad mi odgovorite, pa ću vas pitati još nešto. Ja sam u principu bio protiv tableta, lekova. Ja je zdravljam od Boga oktobra u penziju, nisam imao dana bolovanja. 42 godine, mislim. To je bio. Mada sam sklon, vidite, meni grlo krepa, kad dosta pričam, i tu sam osetljiv na grlo.
i kao dete sam bolovao, otac je umro od kancera pluća i tako dalje. Tu znači moram voditi računa o svom respiratornom sistemu, ali džaba kad ja radim sa glinom i sprenjima, sad deca rade, ali ranije, ili radi sa hemijom nekom, ili neke osobe moraju, mi moramo negovati profesionalno, ne da reći, znate šta, vi ne smete to da radite i tako dalje. Znači ja u principu nisam uzimao, ja lično sad razvijam neke lipozomalne preparate kao vitamin C i neke dodatke sa njima, koje koristim sa voćem, povrćem, pečenim jabukama, ja nisam, ja sam, eto kad zub u pitanju, tad sam koristio antibiotika ako treba, ranije kad se radilo. Mislim da, to je i priroda, pazite. Ja, takav sam od početka, i možda i genetika, da vam kažem, to zavisi kojeg. I ne treba favorizovati zašto da čovjek ne uzima dodatak neki, ako on njemu pomaže, jer organizam možda nije spreman da usaglasi ovaj naš orkestar. Nema ga dirigenta, onda vodi dirigenta da možda organizuje, a ta tableta je možda dirigent ili ta kapsula, razumete me? Tako da, tu su, vidite, imamo i dosta tu reklama, to je biološki proizvod, ekološki proizveden liofilizacijom, pošto sam držao te predmete, mi možemo i veoma kvalitetan i veoma skup preparat napraviti. Dete jede kreć, neorganski pa preradi to, razumete me? I sad je pitanje kako ćemo taj, ali sveć je prepun. Imam prijatelj u Australiji, bio je pre par godina, moj cimer. Kaže, cimer, kaže, mi sve ove na internetu samo preparate koristi. Minerale, vitamine, pa to mu je dostupno i on to radi, a to je razvijeni svet. Mi smo još uvek u relativno dobro, da kažem, okruženju, gde ima mogućnosti da se to što je prisutno na pijaci, u prodavnicama, pa čak i u apotekama, biljnim ili farmaceutskim apotekama, može da i tekako da doprinese zdravlju organizma. Zašto? Nisam protivnik ni medicinskih preparata, pazite, niti pak dijetetskih preparata. Ja ovo sam naglasio, kada imamo previše sluzi u organizmu, otekne zub, to stomatolozi daju. Ali pazite, ćelija može da ima sluz, ne moramo ja imati u nosu sluz respirativno. Onda se serapeptaza, enzim japanske bube, koji je dugo se koristi, ima ga, on je dijetetski preparat, kupuje se bez recepta. Ima ga svaka apoteka i može se on koristiti, ali privremeno. Otkud ja znam koliko ću sluzi? Ili konsultujemo svog iskusnog lekara ili iskusnog farmaceuta, hoću da uvedem i kvalitet, a ne konsultuj bilo koga. Mi ne dovodimo majstora, nego idemo kod najboljih. I zato treba iskusnog, ja to savjetujem da budu neko ko vas vodi, ko zna, ko prati. Jer često puta vi kažete, znate šta, majstor kaže, ja nisam za taj automobil, ovo je to. U tom smislu, ovo što stalno reklame koristite, da, treba konsultacija. Dokle koristiti serapeptazu, interesantna je, zato što ona izbacuje višak sluzi i tkivne sluzi, što je značajno i tu treba možda medicina da se malo više pozabavi upotrebom serapeptaze u širem dijapozonu bolesti. To se pokazalo ovako pozitivno, privremeno desetak dana, ne više. Jer ne znamo da ne bismo previše indukovali izbacivanje sluzi iz tkiva, ne samo iz respiratornog sistema i tako dalje. To je, inače se ona daje često puta kad imamo otok i tako dalje s antibioticima u kombinaciji, to je značajno, opet je značajno, ja kažem i antibiotici, antipiretici, ta farmaceutska tehnologija, ne hemija, udružena sa metabolizmom organizma je veoma značajna, zato je biofarmacija jedna interesantna knjižica profesorke sa medicine su je štampali, ja mislim da imam delimično u elektronskom obliku, značajna, ako ja popijem aspirin, kako će on delovati meni, ili antibiotik, da li treba da se otvori u tankom ili u debelom crevu? Ili treba u želucu ili u 12-palačnu? Pitanje sad. Sad je nauka otišla, imamo super gelove, nosače, enkapsulaciju, znači lipozome, koji omogućaju da se postepeno rastvara lek, ili, na primer, sad imamo hemioterapiju, to imamo antibiotike, mitomicin C, karboplatinu, ja govorim sa aspekta tehnologije gela imunizacije i suspenzije predmeta koga predajem, ne s aspekta medicine ili farmacije, mi ćemo lako, i to se radi u svetu, on se lipozomi ili nanozomi. On se impregnira kao u ping-pong loptici i otvara se tamo gde treba postepeno, ne naglo. I 10 puta se manje koristi. Znači, nema, oni neželjeni efekti se smanjuju na trećinu u odnosu na neželjene efekte koje imaju uglavnom
i dijetetski, mnogi farmaceutski preparati, kao i vrsta jela, kad mi pojedemo kilogram mesa i hajde ja i vi da popijemo 5 litra vode, bit ćemo mrtvi odmah. To je, mislim, značajno da se tu ta vodi računa o dijetetskim preparatima i ovim takozvanim suplementima. Zašto? Pazite, to je najveći biznis osušeni preparat prodavati. Tehnologiju sušenja, hranjenja i smrzavanja držim ne samo u prehrambenoj, u farmaceutskoj, kozmetičkoj, građevinskoj industriji i tako dalje, industriji drveta pogotovo značajna. I tu najlakše je osušiti proizvod, prodati ga, tu ne treba nikakva konzervacija, pasterizacija i tako dalje. I zato su sušeni proizvodi izuzetno značajni, što se tiče hrane, voća, povrća, ali kao dijetetski preparati, ali da bi mi napravili tabletu, kapsulu, tu treba, da li gel, kako, koji su dodaci, i tu dosta idu stearini, magnezijum stearat, aluminijum stearat rani, ali pre svega magnezijum, da bi taj lek kad dođe u crvenoj flori mogao da se bolje raspodeli, to oni imaju negativnog efekta ako je narušena crvena flora, kaže, ili kapsula, kakva je kvalitet kapsule, ja hoću jeftin lek, onda jeftinu kapsulu kupujem, od je polimera, nije prirodna, teško se razgrađuje, ima rezude, i onda ulazimo u jednu širu priču, kao i kako upakujem mleko, meso, hleba, bilo koji proizvod. To je to, to su, da kažem, i zato kažem, mi često puta se veoma ranije na nekom farmaceutskom skupu 1900. neke godine u Evropi, poznati farmaceut je dao izjavu: nemojte pacijentu prepisivati lek ako ne želi da promeni način ishrane i filozofiju načina življenja. Znači, vi imate višak težine i on ne želi vama da prepiše lek za smanjenje težine ako i dalje nastavite da jedete kao što ste jeli. Ako je hrana posljedica, ako nije psiha, vezivanje vode i to drugo. I mi, to je jedan segment farmaceut, ja sam ga i citirao u nekoj od svojih knjiga, evo, Moć i nemoć organizma, koju je štampala Laguna, evo sad je Moć gline, to je već pre 2003. skoro 20 godina kako je štampana, i to su, da kažem, izučavanjem odgovarajućih oblasti dobijamo ideju da se napravi celina knjige. Ima sam divne prijatelje koji su imali nadimanje gasova, imali dijabet, šećer i tako dalje. Neki su živi, neki ne i tako dalje. I onda su me oni inspirisali da napišem knjigu nadimanje gasova. Ali sve svetske, da im kako je gas? Pa kakva je provokacija u Americi? Da li taj gas može da se upali? Pa metan se stvara, može. E sada, kao biohemijski termodinamičar, kada izučavam gasove, sada mi favorizujemo kiselnik, znate šta, i tako dalje, soda, bikarbona, ugljen dioksid. Nama je azot monoksid, koga sam malo prepomenuo, veoma bitni za kardiovaskulni sistem. Jer šta smo uzimali? Nitroglicerin ispod jezika. Ali pored azot monoksida, bitan je vodonik koji ima lambda toplotnu provodljivost od 1700, desetak i 15 puta veću od mnogih gasova koji su u našem kardiovaskulnom sistemu, respirativnom sistemu. A mi u vodoniku, znate, imamo pH vrednosti, pričamo alkalno, bazno, jedi, to je, ma to je Božja stvar, to je toliko složeno, to je statističko. I ne možemo tako jednostavnim pristupom razgovarati o pH arterijske i pH venske krvi. Jer, pazite sad, mi svi infuzijono dobijamo preko vena, tako? Sad se usvaja i razvija vrhunska tehnologija ubrizgavanja u arterija, to je nadpritisak, to je veoma rizično. I ta tehnologija, ja verujem da će uskoro zaživjeti da preko arterija dobijamo infuziju, i zašto da ne infuzije kad je organizam u krizi, obavezno. Evo, mene je prijatelj jedan zvao, dete je bilo u Grčkoj, hitna operacija mozga u Solunu, sad je u Latini, šta da radim, vrhunsku infuziju svetsku tražite, pošto imate para, možete to obezmediti preko odgovarajućih naših infuzija. Šta tek, znate, kad ste vi operisani, ne možete hranu konzumirati i tako dalje, jedina infuzija spas, moramo tu da radimo na to. Kako sada pričam o nekoj hrani kad je čovjek? I zato je tu vrhunska medicina, pazite, zahvaljujući vrhunskoj tehnologiji. I tu je to značajno, šta je, kad ima visok pritisak, ranije ispustak, stavi pijavicu. Pa ne, ma pijavica može da ispusti krvi, ispuštanje krvi je veoma bitno ko ima višak. Znate, ispuštanjem krvi pada pritisak, spašava se u ratnim uslovima kad nema bolnice. Nema bolnice, vi ste u ratu, nedostupna je čak i vojna bolnica. Morate tu da reagujete. I tako je nastala, pazite, Vizantija je uvela, držim predavanje o Hilandarskom kodeksu, ratnu hirurgiju.
jer medicina je bila opresna, nikako ortopedi i hirurgija nije smela da stvara, jer bile su infekcije i nerešivi problemi. I onda se veoma distancirala od hirurgije i to su radili priučeni lekari, jel tako, zubari koji su radili operativne zahvate i tako dalje. Međutim, kad se u kratu krenuo, onda je razživila ratna hirurgija, ma moramo da sečemo odgovor, nažalost, odgovorići deo tela da ne bi došlo do nekih infekcija koje su smrtne po organizam. I to sam naveo da mi u datim trenucima moramo kako... I sada je to infuziono ili inhalaciono lečenje, pazite. Da imam, mi smo ranije slane sobe, to je popularno kod nas, slana soba, pa mokra soba, pa ovo, pa... Zašto da ne pravim saune koje će imati kontrolisanu atmosferu, koje će biti kao Sokobanja, izuzetna Rtanja, tako, Reumatska, Niška banja i neke druge naše divne banje. Ali mi smo tu napravili biznis. Ali nismo radili na usavršavanju i ja sam se trudio da u svom kupatelju napravim atmosferu koja je dobra za inhalaciju. Ja nemam vremena da idem, razumete? A to možemo sad odraditi, pripremiti rastvor, inhalaciju, dodati komponente eterskih ulja, inhaliramo se na visokoj temperaturi, gde se krvni sudovi šire, potapanjem, gde koža može da komunicira sa okolinom i na taj način mi obezbeđujemo veoma dobar kvalitet svog zdravlja, ne opterećujući se previše komponentama, da kažem, dijetetike, ishrane, nutricionizma ili pak tabletomanije ove nižeg reda bez lekova. Zašto? Zato što, vidite, da smo astronaut moramo koristiti, ali astronauti su imali veliki zdravstveni problema, hormonski problem. Šta su imale struja 10, desetak njih, letite preko okeanske, pazite, a imate kancer, letite po 5 sati. To sam poznao te našoj književnici, da je ne pominjem, vidjeli smo se savjet, nemo, moramo da vodimo računa i o vazdušnom pritisku, pazite, jeste u avionu pritisak, ali ipak je gravitacijono polje. I druga polja, o kojima znamo ili ne znamo, negativna po ono koji ima narušen, dosta narušen, 80% narušen zdravstveni sistem, odgovarajući im da li je to neka imunološka, autoimunološka bolest, i mi moramo raditi na stimulaciji crvene flore, da je imunomodulator jačamo, i zato je nekad kajmak savjetovan, znate, ili masac pre obroka u hotelima i tako dalje. I ja jesam za kajmak, ali nisam za sirovo što ste me postavili, zato što kajmak ima buternu kiselinu, a buterna propionska kiselina omogućavaju, udružene sa žučnim solima i kiselinama, omogućavaju razvoj probiotika u debelom crevu. Džaba mi pijemo probiotika da on nema funkciju. Pazite, imam kola, nemam volan. Ne mogu da vozim. Mogu da vozim dok ne udarim u nekog. Znači, dajmo da vidimo šta rade to i probiotici, zašto se razviju postbiotici sada. I tu na tome isto radim dosta i tako dalje. I na taj način mi stvaramo veću verovatnoću oporavka stanovništva. Pazite. I možemo, ali rasterećujemo i zdravstveni sistem, što je veoma značajno. I pomaže se često puta, ako neka komponenta leka ima nedostatak, oduzimanje silicijuma, opadanje kosti, dajmo hitno da radimo na tog elementa koji je posledica neke medicinske terapije koju je tim lekara preporučuje i pacijent prihvatio. To je veoma značajno, mislim. Ne smemo ad hoc odbijati ili biti, jer najgore je, pazite, i najlakše je zavadi pa vladaj, jedni protiv drugih. I još nešto, ima i alternativni lekovi koji su previše skupi. Znate, 10% je 10%. I uvijek će se prepisati skuplji lek zbog ovih 10%, koje naravno dobija se, ne klasično, mnogo oblika, postoji nadoknade i tako dalje. To je Siniša Lepojević rekao za angažovanje, ja ću vam stvoriti firmu, ne moram novac da vam dam i tako dalje. Da. Lepo, lepo rečeno. Uvijek će se prepisati skupi lek, da. To je princip. Profesore... I kvalitetni, pazite, nisam ja protiv skupih lekova najčešće, znate, ali sad treba uporediti, praviti tu neki balans i videti da li neko ima materijalne mogućnosti za tako nešto. On neće izdržati celokupni tok terapije. Jasno, jasno. Profesore, evo za kraj još jedno pitanje. Koliko zapravo moguće dati odgovor na njega, ali ajde. Ishrana, obična, ali umerena,
ili vegetarijanska ishrana? Koja je zdravija? Ne bih, ja sam imao jedne i druge. Čak i vegetarijance više. Čak je homocistein bio prisutniji kod vegetarijanaca. Ja ne bih, pošto smo mi balkansko podneblje, ja sam ceo ovaj sistem nazvao balkanoterapija, ja se zalažem za sve proizvode ovog podneblja. Znači, ne za eksplicitno vegetarijanstvo ili makrobiotiku. Dajemo makrobiotiku, balkansku i vegetarijanstvo, ako ga uvodimo, znači, ali nije značilo, ja bi se, zašto da ne, mnogim osobama je pomoglo, poštujem vegetarijanstvo, ali od malih nogu. Ali ako kasnije krenemo, moramo u odgovarajućem vremenskom periodu prinuditi organizam. Mi tu više volimo interpretacije, ekstremizme, znate, značajno je. Divno je vegetarijanstvo, mnogi su poznate ličnosti bili makrobiotičari, vegetarijanci, ali ako mi govorimo o proseku, druga je stvar, što sam ja pre 20 godina sebe prevaspitao, evo sad je osjećaj taj, kada se uštinemo da vidimo kako je to tkivo, da li je mekano, to je prvi znak da je višak vode u organizmu, limfni sistem guši kardiovaskularni, vegetarijanstvo je mnogima pomoglo, da vam kažem, makrobiotika, eto, to je poprečno da bi se videlo da je to mekano i tako dalje, a to je bilo tvrdo, reuma i tako dalje, hoću da kažem, ja sam lično, imamo post, u mnogim manastirima sam bio, skoro sam bio u manastiru Ćelije Piperske u Crnoj Gori na pozivu monahinja. Značajno je da je mi naš post doteramo do savršenstva. Ne možemo i u postu jesti šećer. Ja bih sad zabranio šećer u postu, prvu šećer, pa onda sve ostalo. Kako mi slatkiše samo jedan u postu? Ne možemo. Mi ne razumete me. Hoću da kažem da mi moramo voditi računa o celokupnom, ili samo testenine, mi moramo fermentisane proizvode uvoditi više. Što je civilizacijski tokov i toliko knjiga, prakse, u celom svetu ima. Pa imate YouTube kanale, Turci, Indusi, rade, fantastično. Onaj ko želi da nauči. Ako ja vidim YouTube kanal, odem na internet, vidim radove, pogledam, pa mi to imamo, pa to ćemo napraviti, pa dajmo. Zašto da ne pravim... Ketchup od šipurka, od mladih oraha, sad sam evo skoro i to mi inspiracija da se napravi sos. Mladi orah, ali moramo eliminisati toksične komponente, kao što je slatko od mladih oraha, znate. Mi ćemo samo tiroida i rakije, orvoščić i to znam. Kao što znamo, šargarepa, cvekla, jabuka. To vrapci na grani znaju, mislim, mikserni sok. Izvinite, u tom smislu hoću da kažem da mi moramo... povesti računa više o celovitosti rada organizma, ne o parcijem ovog što ste sami postavili pitanje. Teško je odgovoriti na pitanje vegetarijanstva privremeno da, a naš post ima elemente vegetarijanstva. Ima laktovegetarijanci, je li tako? Ima makrobiotika, izuzetno značajna. Prekookeanska je sam ja zvao, čitao sam sve, Mičija Kušija i tako dalje. Pratio sve te osobe koje se bave, ali tu nema pravila. Dešava se da imaju gasove nadimanje, isto probleme zdravstvene, samo neke druge prirode. Šta to znači? Sve popularne knjige koje su pisane, Ernst Günther, ishrana, sveža hrana, znam divnih ljudi koji su svežu hranu izuzetni su, ali to je statistička greška da neko uspe, ne možemo svima, ja ne smijem svima to preporučiti. Ukazuju, zatim, mnoge ove nemačke mlekovite biljke, fitoterapiju pratim, korenaste, sastav biljaka, sastav čajeva, gelovi itd. Teško je preporučiti i naglo krenuti iz populizma u totalni karakter ishrane van ovog podneblja. Vegetarijanstvo, da, ali da vidim šta sve u vegetarijanstvu, kako da pripremim jelo. Da li ide na paru, da ide na žaru, da li ide na kamenu, da li ide na skari. Mi skaru kritikom, skara je najkvalitetniji, na žaru je najkvalitetnije pečenje. Zašto da ne budu plavi paradajz, jel tako, tikvice, grilovan, bez ulja. Da li ulje, koju vrstu ulja? Pa mi imamo toliko sada palminog ulja u vegetarijanskoj makrobiotičkoj ishrani, koje je pogubno za vegetarijanci, jer je najjeftinije. Pa mi imamo kokosovo, ali skupo, ali ono, omega-3, omega-6, maslinovo ulje. Pa meni treba ili paza, svinjska mas, možda. Ali mi to isključujemo. Razumete me? I zato kažem, teško je
Zašto da ne? Ako nekome pomaže, zašto da krene putem vegetarijanstva, ali ne smemo drugima nametati animalnu vegetarijanstvu. Tu se save razgovor da se vidi ako stvarno smeta laktoza, znači mlečne proizvode isključujemo, a imamo laktovegetarijance, jel tako, koji koriste mlečne proizvode, ili jaja i tako dalje, ili makrobiotičare, mahunarke, da, one imaju sve fantastične komponente hrane i zato je moja ideja, ali pasulj svima smeta, a zato se pasulj fermentiše, ali ne smem sirov da ga fermentišim, ima da se usmrdi, znate kad pasulj ostaje, nego mora da ga termički preradim, pa onda da ga ukiselim kao kiso kupus, pa tad da ga kuvam i on je tada fantastičan. Pa to je lepo. Razumete? Kako šljivu jedemo sa mesom? Pa šljivu našu možemo jesti i trešnju sa pečenjem zimi. Ako je odmrznemo, naravno, u crnom vinu, ono što sam na početku pričao. Znači, dajmo, uvažimo te i favorizujmo vegetarijanstvo i makrobiotiku balkanskog podneblja sa balkanskim sistemom i resursima, uvažavajući zapad. Naravno, ananasa nema, preporučujem ga, i nema neki drugi komponent. Začini su genijalni. Kardamo, najkvic, biber, nije naš, ali ću ga uvrst. A ljuta paprika je esencijalna i kvalitetna. Ali ona je alkali. Ona je začin i sir, treba i papriku jesti ko začin, a mi pečene paprike i sira, znate šta, ništa nam ne treba, pola kilograma ćemo jedno i drugo u sumi pojesti. I to je lepo, ali stvara većih problema kod narušenog organizma ili kod zdravo koji duži vremen to praktikuje, doći će do vremena zasićenja, umora. A kad dođe do umora, povratna sprega stvara neke nedostatke hormonske, enzimske, koje indukuju neku bolest. Divno, divno, super. Pa mislim, zapravo dali ste odgovor i to nisam mogao bolje očekivati. Da? Ne, ja sam samo hteo da naglasim da možemo, ako želimo, pazite, značajno je da čovek sa voljom pristupa promenama. Sa voljom promenama. Bilo koje prirode da su. Ne sme da bude, nažalost mi tu taj agresivni marketing je malo ponekad agresivni, bilo koje prirode, pazite, i naglo skretanje u drugu vrstu ishrane, pogotovo mi sad kad neke piramide koje se menjaju stalno, znate. Piramide ishrane, da, značajne su, ali džaba piramida ako moj organizam nije spreman za te različite piramide. Moram da vidim status organizma da bi pristupio izboru odgovarajući. Zato sam rekao, znači, elementi čišćenja, balansirana ishrana, ne dijeta. Da, i energizacija, nagrevanje, potapanje, zato imamo mi i neke proizvode koji su značajni, koje mogu u prodavnicama zdrave hrane da se nabave, Šanemil, koji mogaš da mogu pomoći bar u nekom, da kažem, kozmetičkom, ne samo u funkcionalnom smislu. Više upustva, mislim, mi ne pratimo upustva proizvoda i mi u nekom detoksu imamo neke semenske kulture i to se najčešće samelje 300-400 grama, a stavi se jedna kašika. I neko se javi, kaže, profesore, meni muka, kako? Pa pojeo sam onaj pola kilograma semena. Pa vi niste čitali upustvo, treba kašika. Hoću da kažem, dešava se to da mi hoćemo brzinski, nekada ne pročitamo upustvo, u vezi. Ja sam jednom, kao jednom, ajde samo vodicu, pa sledeći put, ajde bre, ja ovo da razmutim, ja sam baja. A ne, 7 dana, još možda više, pazite, još nešto, ide tu bučkanje ulja, značajno je respiratni, zato treba, ja zato kažem, celovit pristup organizmu, da je veću verovatnoću oporavka od parcijalnog pristupa. Parcijalno, zašto da nekad je na početku? Ako mi imamo dugo godina probleme sa respiratornim sistemom, sa želucom, sa, eto da kažem, problemima infekcija, stano imamo nazebe i tako dalje, onda treba malo ozbiljnije pristupiti i opreznije u primjeni neke promene ishrane i promene. Zato se ide na potapanje u kadu večernim časovima, gde mi preko kože uspevamo da eliminišamo mnoge toksične komponente koje su ometale saobraćaj u organizmu, da li je on hormonski, enzimski, svejedno. To je to, tako kao što ste... Eto, ima. Odličan, ovo je super, super intervju, profesore, hvala, hvala puno. Eto, za kraj, čisto da kažem gledalcima, ostavit ću sajt doktora Staniša Stojkovića, bit će dole prvi u deskripciji. Zapratite i Profu, imate kanale Profa Podcast i Profa Podcast 2. Zapratite da biste videli buduće intervjue, zato što ono,
dešava se da me ugase na jednom kanalu, pa moram da kačim na drugom, tako da snalazimo se. Profesore, hvala još jednom i sve najbolje vama i sve najbolje svim gledalcima. Hvala vam. Pozdrav. Sve najlepše, prijatno.